Pa bitna pobjeda iz prostog razloga zbog te borbe za prvo mesto u regularnom delu i prednosti domaćeg terena u play-offu, tako da nije to bila baš sjajna partija tokom čitavih 40 minuta, ali na kraju smo čak i ubedljivo slavili mnogo više nego možda što je to igra pokazivala, ali i to je sa druge strane izuzetno bitno zbog te koš razlike i zbog drugog meča sa Partizanom, ali i o tom potom ima još dosta meča između do drugog derbija, tako da mnogo brzi je ritam na koji smo se već navikli, tako da znamo da slavlje je kratkoročno. Pa 13 godina bez titule, 13 godina Partizanove dominacije i 16-17 godina bez titule u Crvenoj zvezdi, mislim da je dovoljan motiv, tako da mlada smo ekipa, hoćemo da budemo prva generacija koja je osvojila 3 trofeje u sezoni. Pa sigurno da takvi koševi onako malo ubiju protivnika. Ipak je tad još bio neki aktivan rezultat, ne znam, nije jedno 8-9 poena, ali daleko od toga da je taj koš rešio meč. Mislim da smo imali, rekao sam, nismo i baš igrali sjajno, tokom čitavih 40 minuta smo imali par zaista odličnih intervala koji, naročito u odbrani, kada smo iskontrolisali taj njihov ofanzivni skok, mislim da smo tu prelomili meč.